Probudite ujutru, pogledate kroz prozor i vidite... Pada sneg. Tiho je, Belina. Neka toplina u vašem srcu, vaš grad, vaši ljudi, ja raširim ruke, pogledam gore u nebo, kažem hvala ti, Gospode. A sneg, sneg pada. Htjela bih da živim sa vama u jednom malom gradu sa večnim sultanima i večnim zvonima. Možda vi mene i ne bi voleli. U sobi velika peć, u svakoj pločici slika ruža srce lađa, a u jedinom prozoru sneg. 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 Cigareta dogoreva i dugo treperi sivi stup pepela na rubu. Vi ne pokušavate da ugasite cigaretu i ona se u pepel pretvara. Ja stvarno ne umem stvari da izrazim svojim rečima. Mislim, ja znam da sve ovo ima neke veze sa tim njihovim povratkom, ali... Hvala ti puno. Zato sam tu.